Izaberi posao koji voliš i nećeš morati da radiš ni jedan dan u svom životu, rekao je jedan od najvećih filozofa i prvi privatni učitelj u kineskoj istoriji. Moj današnji gost Srbe više od decenije uči kineskoj kulturi, tradiciji i istoriji. Predstavljamo vam karijerni i razvojni put profesora doktora Radoslava Pušića, direktora Instituta Konfucije u Beogradu i profesora kineskog na Filološkom fakultetu. Uživajte! Profesore, ni hao. Ni hao. Zadovoljstvo nam je što danas imamo priliku da se upoznamo sa vašim karijernim i razvojnim putem, premda vi važite za najvećeg stručnjaka kineskog jezika u našoj zemlji. Pa nam na početku otkrite kada ste se uopšte zainteresovali za jednu od najstarijih civilizacija sveta. Pa kao i sve bitno u našim životima počinje jako rano. Negde pred praktično kraj osnovne škole, početkom srednje škole, moje interesovanja prema istoku, ne samo prema Kini, nego generalno prema istoku, su na neki način bila isprovocirana mojim vežbanjem u to vreme aktuelnih i zanimljivih borilačkih veština. Tako da je moj prvi kontakt sa istokom u stvari tad počeo. Vi ste se najpre zainteresovali za kinesku filozofiju, a kasnije ste imali priliku i da putujete u Kinu i da usavršite tako težak jezik. Koliko vam je dugo trebalo da naučite kineski jezik? Ja mislim da ga ja još uvijek nisam naučio i da je to u stvari projekat za nekoliko života, ako gledamo iz tog ugla. Jeste filozofija bila jedan od glavnih razloga zašto sam ja uopšte krenuo u tu priču. Tako da sam ja kroz filozofiju praktično onda ulazio u jezik, a kroz jezik ulazio u sve segmente onoga što danas možemo reći da jeste kineska civilizacijska matrica. Kada ste vi odlučili da studirate filozofiju i kasnije kada ste krenuli da učite kineski jezik, Kina tada, možemo reći, nije toliko bila popularna, odnosno nije toliko razvijena bila koliko danas. Koji su vaši motivi bili za ulazak u taj svet? Znači, imate nešto što nije tako popularno i privlačno. Ja mislim da većina ljudi može da ima samo jedan motiv, to je ljubav ili strast ili velika želja da dobijete nešto što mislite da vam na neki način pripada. Tako da kada sam ja krenuo u tu priču, ja zaista nisam imao na umu ni ovo što danas Kina jeste, niti sam iskreno pretpostavljao da će to ići tako brzo. Jedino što sam želeo to je da se približim tom ambijentu, da upoznam taj jezik, kulturu, i da probam da na maternjem jeziku razgovaram sa filozofima stare Kine. Vi ste imali priliku da se edukujete kako na univerzitetu u Beogradu, dakle u bivšoj Jugoslaviji, isto tako ste putovali u Kinu. Kada biste napravili komparaciju u tom obrazovnom sistemu, šta, do kakvih zaključka bismo došli? Njihov obrazovni sistem je, kada pogledate, negde od početka 20. veka je bio utemeljen u američkom, uglavnom američkom obrazovnom sistemu. I onda ste imali taj period kada su univerziteti bili zatvoreni, kada je tek krenula priča. Tako da su to dva ambijenta i dva sistema koja su po meni iz ove perspektive, iz one perspektive neuporedivi. Međutim, kada pogledate iz jednog drugog aspekta zašto kažem da su uporedivi, zato što i tamo i ovde, ukoliko ste imali želju, strast ili ljubav da dođete do nekog saznanja, vi ste to mogli sigurno da postignete. Koja dela i koje teoretičare, filozofe izdvajate kao nekoga ko prosto treba da čitamo i ko nas najbolje upućuje u taj, u tu kinesku matricu? To je zasigurno Lao Tzu ili Lao Tse, kako se ovde kod nas transkribuje. To jeste Konfucije, tu je Chuang Tzu ili Chuang Tse, to je Meng Tzu ili Mencije, kako se latinizovano on izgovara.
I još nekoliko zanimljivih filozofa iz tog perioda. Koje filozofske kineske misli su vama danas ideja vodilja u životu i da li postoji neka misao i mudrost na koju se pozivate i koju rado prenosite studentima? Jako često u različitim razgovorima ili emisijama ili tribinama ja volim da pomenem jednu misao koju su iskoristili čak i marketinški stručnjaci za Johnny Walker. To je misao starokineskog filozofa da put od 1000 lija, kako to kažu Kinezi, ili 1000 kilometara, započinje jednim korakom. Znači, ukoliko ne napravimo taj jedan korak, nećemo stići nigde. Možemo misliti o dalekim prostranstvima ili saznanjima, ali taj prvi korak je u stvari najznačajniji. I onda stvari na neki način teku i idu po prirodi same stvari. Vi ste profesor kineskog na Filološkom fakultetu i definitivno te prve korake studenti upravo uz vašu stručnu pomoć, edukaciju imaju priliku da načine. Koliko vam je izazovan i inspirativan rad sa studentima i koliko su studenti danas zainteresovani za kinesku matricu? Jako komplikovano pitanje. Studenti su danas jako zainteresovani, ali studenti pre možda 20 godina nisu. Moji profesori, kada su čuli da sam uzeo kineski kao svoj izbor, govorili su mi u to vreme da pravim veliku grešku, jer da zemlja kao što je Kina nema skoro nikakvu budućnost, to je njima tako izgledalo. Međutim, ovi studenti danas imaju drugačije ideje, jer Kina je danas jedna jako moderna i razvijena zemlja, tako da je rad sa njima jako inspirativan. Važi permisa da će u stvari kineski jezik zaživeti u našem edukativnom sistemu. Koliko je potrebno da se nauči kineski jezik? Obično ljudi kažu da je to nemoguća misija. Vi ste rekli da ceo život uči. Da, ali pazite, ceo život za jako visok nivo znanja. Postoji mistifikacija koju treba skloniti. Govorni kineski jezik je lako naučiti i ja bih jako voleo da on postane što je moguće pre deo našeg obrazovnog sistema i nadam se da će to biti realizovano u najskorije vreme. Vi ste takođe direktor Instituta Konfucije u Beogradu i zalažete se u stvari da postoji ta kinesko-srpska saradnja, kulturna razmena koja je važna. Kakve sve projekte ima iza sebe ovaj institut i koliko on značajan za Srbiju pa, i za Kinu? Da, pa kao i svaka institucija koja se vezuje za jezik i kulturu, značajan je, ja bih rekao, nemerljiv. A projekti su uglavnom vezani za kulturno, jezičko, prosvetiteljsko, edukativne sadržaje. Mi postojimo 13 godina i za 13 godina bilo je zaista jako puno aktivnosti i, ja bih rekao, i izuzetno dobrih rezultata. Koliko Kineza, odnosno koliko je ljudi iz Kine pri vašem institutu i koliko postoji to prenošenje znanja u vidu direktnog učenja i obraćanja sa njima? Da, mi imamo sreću da imamo katedru za kineski. Ja se uglavnom oslanjam na naše kadrove, ali iz Kine imamo 3 kineska lektora ili profesora koji nam pomažu da tu izvornost jezika i kulture oni prenesu ili našim polaznicima ili našim studentima. Ali većina nastavnika u našem institutu su deca koja su diplomirala kod nas na našem fakultetu. Pri učenju kineskog jezika, koji su prvi savjeti da se on savlada? I šta prvo kažete kada neko se susretne sa kineskom azbukom? Ja ne bih rekao da je to savjet, to je prvo pitanje. Pitam ih šta ćete ovde? Jer ako oni znaju taj odgovor, onda su sva pitanja vezana za učenje kineskog jezika rešena. Ne samo kineskom jeziku, ja mislim i svim drugim sadržajima u životu nije moguće prići ukoliko to nije iskrena namera, iskrena strast i uistinu ljubav iz koje jedino ima smisla bilo šta raditi. Sve drugo je na neki način račun iz nekog razloga i takve stvari se obično kao i u životu ne završavaju baš dobro. A obično kažemo kada neko uči kineski jezik u stvari da su tada deca od najranijeg uzrasta kreću da misle, da kritički promišljaju, da se uključu u određeni sadržaj zato što jedna oznaka, dakle, može imati više značenja. Pa koliko je to negde tačno da je taj vid mišljenja i edukacije? Odgovor je i da i ne, jer ja mislim da je to deo mistifikacije.
kada pristupite bilo kom stranom jeziku, pre nego što govorite, vi sanjate ili imate slike ili imate određene vizije. Ista je stvar sa kineskim. S tim što je kineski zbog pisma zanimljiviji, jer kinesko pismo u stvari jesu slike. Što obrazovanje danas treba da predstavlja u životu jednog mladog čoveka? Jako ozbiljna pitanja postavljate. Ja ću se potruditi u jednoj reči sve. Jer ne možete krenuti ni u jednom pravcu ukoliko niste dobro edukovani i obrazovani. Oni koji misle da mogu, oni proizvode jako veliku štetu i, nažalost, ja mislim da vreme, ne samo u Srbiji, nego generalno, današnje vreme jeste vreme virtuelnog, brzog, površnog. Vreme koje nema vremena, u stvari, da se fokusira na određene stvari. I deca nisu kriva za to vreme, ona su deca svog vremena. I to je nešto što je, u stvari, glavna prepreka pravom ili temeljnom obrazovanju, kako ja gledam na tu stvar. A pored istorije, kulture i tradicije kineske civilizacije, koje još vrednosti profesori treba da usađuju studentima i omladinu? Sada govorite o profesorima. Ja mislim da ja ne mogu biti sudija, jer kao u svemu drugom imate različite prirode, različite pristupe svemu, pa i u ovom pozivu. Jedino što mogu da kažem to je da iz mog ugla dve ili tri stvari su bitne. Ljubav, strast, posvećenost. Sve drugo mislim da nema puno smisla. Bez obzira da li ste profesor, da li ste kuvar, obućar ili ste, ne znam, sportista, umetnik, mislim da je to ključno. A ako to posjedujemo, onda imamo i neusiljenost, prirodnost i iskrenost, a ja bih rekao i dubinu, koji daju smisao našem postojanju i životu generalno. Profesore, hvala vam mnogo, a sada je trenutak da se izmestimo na lokaciju gde ste vi pravili svoje prve korake i negde koja je bila odskočna daska za današnji razgovor ovde na Filološkom fakultetu. Važi, idemo. Doveli ste nas u poslednju šansu, gde ste vi ugrabili svoju šansu za vaš karijerni razvoj. I kakve uspomene evocira ovo mesto vama? Pa ako bi koristio samo reči, a ne rečenice, onda bi to bilo detinjstvo, mladost i godine odluke. Odluke u kom pravcu ću usmeriti svoj život. Ovo mesto je jako specifično za mene, jer sam praktično u ovom parku spremao ispite za fakultet. Ovde u ovoj kafani ili na ovom mestu sam čekao rezultate prijemnog za srednju školu. I dobar komad, ja bih rekao, u to vreme tih nekih dokonih dana provodio sam ovde na ovom mestu. Ishodi su bili povoljni po vas i vašu karijeru. A to nije sporno, da. Kako ste detinjstvo imali? Možda zvuči kao fraza ako kažem srećno, jer prvo što se radilo potpuno o drugom ambijentu, drugačijoj zemlji, ja bih rekao i drugačijim odnosima prema vrednostima i prema svakom danu. Tako da sam imao jako puno vremena za sebe, za dokolicu i kao i sva deca sveta. Gledao sam kako da to vreme ispunim sadržajima koji su mi pričinjavali zadovoljstvo i sreću. Ja sam to i radio. Govorite o vrednostima. Kakve su vrednosti roditelji vama usađivali i koliko ste podršku roditelja imali na svom putu? Moji roditelji nisu bili visoko obrazovani ljudi. To su bili ljudi koje obično svrstavamo u klasu
ako uopšte ima smisla tako govoriti, radnika. Znači, to su bili ljudi bez velikog obrazovanja. Ali ja bih rekao sa urođenim talentom ili prirodnim darom da omoguće svima koji su oko njih i koji su im bliski da im dopuste slobodu, da im daju mogućnost izbora. I oni su bili u tom trenutku, a i tokom kasnije mog života, velika podrška svemu onome što sam radio, mada dobar deo toga oni nisu ni razumevali u pravom smislu te reči. Koje njihove savete pamtite kao ključne za vaš život, za vaš dalje, kako profesionalni, tako i privatni život? Naprosto da odgovorim samo na jedno pitanje. Da li to što radim me ispunjava? Da li je to nešto što mi predstavlja zadovoljstvo? Da li je to sreće? To mogu biti pojmovi koje vi filozofski bojite na ovaj ili onaj način. Jedini pravi odgovor je u stvari kako sam se osjećao u tom trenutku i kako sam se osjećao u godinama koje su kasnije dolazile. To je bio princip kojima sam se ja oduvek rukovodio. Da li je to negde i odgovor na pitanje mnogih mladih ljudi, da li sam ja na dobrom putu, da li znači da radimo pravu stvar ukoliko se dobro osjećamo u tome? Koji su to još kriterijumi da doznamo koji je naš put? Možda je preošto upotrebiti reč kriterijumi. To je naprosto unutrašnji osjećaj za, ja bih rekao, ispunjenost i prijatnost. Jer puno puta nešto što nam ispuni današnji dan, možda nam sutra ne pričinjava to zadovoljstvo. Znači, ispunjenost svakoga dana nečim što na neki način predstavlja smisleni, hajde da nazovemo to tako, smisleni lanac ili vezu ili potku onoga što činimo u jednom danu. Pa ako se ti dani nanižu, ako mi od tih dana možemo da napravimo neku svoju priču ili neki svoj život, onda možemo reći da imamo smisao. Ja sam se trudio da ispunim dan. I kada pogledate iz te perspektive, dan po dan, godina po godina, i onda možete da razmotate kao na starim kineskim slikama u stvari jedan život koji se odvija pred nama. A kada ste bili mali, dakle u vašem detinjstvu, o čemu ste maštali? Koji profesiji ste se nadali sutra u budućnosti? To je bio početak srednje škole, kada me jako privlačio poziv vezan za glumu i pozorište. Međutim, posle nekoliko godina sam shvatio da u stvari ja ne bih mogao da uđem uopšte u takvu jednu avanturu, a da ne znam odgovor na pitanje ko sam. I to je bio trenutak kada sam se ja na neki način jako duboko i intimno vezao za filozofiju. I posle godinu i po dana mog dvoumljenja, negde u trećem razredu gimnazije, doneo sam konačnu odluku da će moj život biti okrenut filozofiji. Obično se kaže da su drugi ogledalo nas. Stoga vi svakako imate taj javni nastup svakodnevno i vaši studenti jesu, dakle, vaša, uslovno rečeno, i publika. Da, kada pogledate iz tog ugla, možemo reći da smo onda svi mi glumci. Jer onog trenutka kada napustimo svoj krevet ili svoju sobu ili svoj stan, mi ulazimo u različite uloge. I to je možda jedna od starih konfucijanskih ideja, da mi tokom jednog dana igramo jako puno uloga i da u stvari spokoj, zadovoljstvo i sreća zavisi od veštine kako ćemo te uloge odigrati. A kada danas postavite sebi to najteže pitanje, ko sam ja, kakve odgovore dobijete? Ja mislim da sam još uvek na istoj tački na kojoj sam bio. Ja nemam odgovor na to pitanje, ali možda mnogo više imam odgovora šta nisam ili u kom pravcu ne bih želeo da idem. Koje anegdote iz detinjstva, iz studentskih dana pamtite i rado prepričavate i danas kada se sastanete sa svojim prijateljima i najbližima? Ja bih možda izdvojio taj jedan trenutak kada sam svojim profesorima na Filozofskom fakultetu saopštio da neću dolaziti na njihova predavanja zato što sam upisao kineski i zato što mi je mnogo značajnije u tom trenutku da slušam kineski jezik nego da, recimo, slušam etiku. Zašto to ima anegdotski karakter? Zato što su u tom trenutku moji profesori, iako su imali puno razumevanja za mene, cenili da ja radim beskorisnu, besmislenu stvar. Prvo što su mislili da taj jezik nije moguće naučiti, a drugo što su cenili da, čak i ako ga naučim,
to za mene i moj život neće imati apsolutno nikakav smisao, jer Kina u tom trenutku kao zemlja i kultura nije bila ni ovih razmera ni dimenzija, niti je bila nešto što je atraktivno i privlačno. Tako da svaki put kada bih dolazio na filozofski fakultet i kada bih bio odsutan iz nekog razloga, oni su govorili da je to u stvari čovek koji je već otišao od nas i ušao u Kinu. I dobio sam i taj naziv. Zvali su me ponekad, on je Kinez. Misleći verovatno na nedostupnost ili na nemogućnost da razumeju šta ja uopšte od svog života u tom trenutku radim. Međutim, kada pogledate iz ove perspektive, to je naprosto bio izbor iza koga sam ja stao celim svojim bićem. I ono što je anegdota, u stvari se pretvara u život. A na žalost ili na sreću, zavisi sve od ljudske prirode, neki životi se pretvaraju u anegdote. A premda je i kineska kultura i uopšte njihov edukativni sistem poznat po toj pragmatičnosti, koliko vi to primenjujete u životu? I kada govorite o pragmatičnosti na način čoveka ovog podnevlja, ja mislim da sam jako nepraktičan ili nepragmatičan. Jer pisati poeziju, baviti se filozofijom i dalje odbijati da imate moderni mobilni telefon, da imate svoju Facebook stranicu, da se uključite u modernost ovoga sveta na način na koji je to tako obično i tako prirodno, govori o mojoj jako nepraktičnoj i nepragmatičnoj strani. I neko bi onda rekao da u stvari ja sam bio jako loš učenik te kineske priče, jer kada danas odete u Kinu, oni su sve to. To je jedan ugao gledanja na stvari. A drugi ugao je, mislim, da sam iz perspektive svoje, sopstvene, lične, jako pragmatičan, jer sam učinio sve da skratim puteve ka onim tačkama koje za mene imaju smisao. Pa sam, recimo, ako je drugima bilo potrebno 5 ili 6 godina da nauče nešto iz kineske filozofije ili jezika, meni je bilo potrebno godina i po ili dve. Iz tog ugla mislim da sam bio jako, jako pragmatičan. Profesore, šta vas čini srećnim? Vi postavljate jako jednostavno i prosto pitanje na koje u stvari je teško odgovoriti. Pa možda je najbolji pravac odgovaranja na takvo pitanje reći da kada su oni koji su mi najbliži ili one koje najviše volim srećni, ja sam srećan. I to je u stvari jedini način kada u osnovi čovek može da shvati da smisao njegovog sopstvenog postojanja nije samo u njemu, nego je smisao sve ono što je on, ono oko njega i ono unutar duboko njega. Tako da tu imate emocije, imate misli, imate najbliže ljude koje volite, imate pejzaže ili imate mesta. Evo, ovo mesto, recimo, mene danas čini jako srećnim, jer to za mene nije obično mesto. Profesore, ko su vaši, da kažemo, uzori, odnosno neko na koga volite da se ugledate, kako u privatnom, tako u poslovnom životu? Ako pogledate život kao skup različitosti, a ne istosti, onda uzori od samih početaka, kada ulazimo u život, i uzori kada se primičemo ovom drugom delu života, definitivno ne mogu biti isti i nisu isti. Tako da nema jednoznačnog odgovora. Ja ne mogu da vam sada kažem po imenu, mislim mogu, ali to ne bi bio dobar odgovor. Tako da su različiti periodi mog života imali različite uzore. Neki su bili ljudski, neki nisu bili ljudski. Neki su bili vezani za snove, neki su bili vezani za iluzije, neki za moju duboku veru,
neke za emocije, neke za čistu misao. I kada pogledate, njih možda možemo nazvati i određenim podsticajima ili ciljevima u našem sopstvenom životu. A o čemu danas sanjate? O čemu danas maštate? Neko bi rekao, dakle, ostvareni ste, vi ste neko na koga se prosto mladi ljudi, mlade generacije ugledaju, od kojih uče. O čemu vi maštate? To je, ja bih rekao, to zrno koje je posejano u svakom od nas. To je zrno života, odnosno kreacije i stvaranja. Jer ukoliko nismo okrenuti ka njemu, nažalost, mi smo svedoci u vremenu u kome živimo, to ima svoju drugu stranu. Jer ako nije kreativno, onda je destruktivno. I ako iz tih tačaka ulazimo u život, pa onda sve što nas okružuje. A u prilog tome svedoči vaša velika pasija, a to je pisanje. Vi pišete kako poeziju, tako i edukativno-obrazovnu literaturu. Kada ste se zainteresovali za takav jedan vid kreativnog stvaralaštva? Početci pisanja poezije su u stvari već negde u osnovnoj školi. U srednjoj školi sećam se da smo odlazili na neka takmičenja, to je bilo jako davno. Čak sam osvojio i neku nagradu, treću nagradu na nivou bivše Jugoslavije u pisanju poezije. Tako da je poezija nešto sa čim ja u stvari od samih početaka drugujem i jako sam blizak. Ali poezija je isto što i filozofija, isto što i nauka, isto što i bilo koji drugi izraz. To je u stvari samo jedan od mnogobrojnih načina da tamo gde se osjećate najprirodnije, tamo gde vam je reč pri ruci, kažete ono što mislite, osjećate i što u tom trenutku mislite da ima smisla. I evo, ja to radim jako dugo. Koju misao iz vaših knjiga, iz vaše poezije biste sada podelili sa nama? Možda su naslovi tih knjiga te misli. Recimo, poslednja zbirka poezije se zove Šapat trava. Hajde da probamo da razumemo šta nam govore biljke. Imate, recimo, Prazne ruke, jedno od naslova knjiga. Jako puno ljudi se zanima šta ljudi imaju, a oni ne vide šta oni imaju na mestima do kojih ne dopiru njihova čula. Znači, te ruke nisu nikada prazne i ono što se ne vidi ne znači da ne postoji. Šta za vas predstavlja Beograd? Beograd je za mene emocija. Beograd je sve ono što ja jesam, ali i sve ono što ja nisam. Zato što kada pogledate, evo, ovo mesto, ono se u svojoj nepromenljivosti jako promenilo. I onda sad imate pitanje, da li se to mesto promenilo, ili sam se ja promenio, ili smo se i mesto i ja promenili, ili se ni ja ni mesto nismo promenili, ali se više ne prepoznajemo. Iz tog ugla ja gledam i na Beograd. Profesore, koji je vaš savjet za sve mlade ljude koji su na svom karijernom putu? Kakve biste im vi smernice dali? Da se ne obaziru na savete drugih. Da isključivo slede svoj unutrašnji osjećaj i da svoj život ispune isključivo i samo smislom i ljubavlju. Bilo bi jako lepo da tu negde ima i strasti, jer bez obzira na to što je to sila koja može biti destruktivna, ona nosi svoju svetlu stranu, a to je velika kreacija. Jer upravo u toj ravnoteži sve ono što je kreativno mora biti destruktivno. Mi nešto moramo uništiti da bi nešto stvorili. Ali ako je to što smo stvorili dominantnije i trajnije, onda ta vrsta stvaralačkog elana ili zanosa ima smisla. Profesore, hvala vam najlepše na gostovanju i hvala vam što smo imali priliku da se upoznamo sa vašim identitetom danas i što smo mnogim pitanjima danas zaista dali smisao i negde motivisali mlade ljude za njihov dalje. Hvala i vama što ste mi dali tu priliku i ako iko malo pomeri svoj život ka tačkama smisla, ja mislim da je ovaj razgovor zaista imao smisla. Hvala vam najlepše. Hvala i vama. We'll be right back.